A sad probaj malo kao beža, Dalibor. Sad gledaj dok mu skoči sad. Skočit će na tebe. On se igra. On se igra. Jara, Ja zadnji kuda? put nisam mogao vjerovati. Dalibor. To! To! Glavu skače. To! Pa njemu je tu čuknuo na te počnete da je tu. Štefa. Da. Počela je igra. A svaki ljuljam se. U oko ćete. Ali gledaj, Dalibor je hrabar. Ali gledaj, niš ne beži, drugi pa bi pobegao. Daj ga pripitomi. Ajde, probaj ga podraga, Dalibor. Daj mu pusu. U oči će, da. On baš ide na glavu skače. Evo ga Štefa. Da. A ima banđe, mora ga zdrapat sam tak. Hoće da ga ljuljam. Ajde sad kao odi prema sim da vidimo. Ide sad ja dosadno. Sve pet. Nikad nije bio s paunom. Sve pet. Sve pet. To Štef sve zdresira, viš kaj sve pitamo, gle. Na tebe, aj ti. Sve. A vidite liječeni?